Becher ever bitte. Da li me čujete? Da li me čujete? Jel imate cigaretu? Znate, dva mjeseca u komi je dug period. Doduše, stanje mu je sada stabilno. Vidi, sluh su se povratili. Pravo je čudo da je metak prošao kroz lobanju, a da nije oštetio ni jedan od vitalnih centara. Intenzivno ga posmatramo i, nažalost, nema nikakvog napretka. Velike su šanse da mu se pamćenje nikada ne vrati. Sigurni ste u to? Psihijatar koji radi s njim kaže da je totalna amnezija. Pukovniče! On stvarno ne zna ko je. Budite pažljivi. Neke informacije bi mogle napraviti haos u njegovom mozgu. Mi smo mu rekli za ranjavanje i komu, ali mu nismo spominjali izvesne događaje. Eto tebe ponovo među nama. Ne znaš ko sam? Mrcijar. Pa znaš da sam ostavio duvan. Izvini. Kaže mi lekar da se baš ničeg ne sećaš. Onda se ni ovog ne sećaš. Ne. Ko si ti? Šesnaest godina smo radili zajedno. Ti, Žarković i ja. Šta smo radili? Ono što je država od nas tražila. Šta je tražila? Ranjen si u glavu iz blizine, u svom stanu. Ne znamo ko je, a ne znamo ni zašto. Ako se bilo čega setiš... Imaš cigaru možda? Imao si ženu i sina. I Sonja i Miloš su ubijeni onda kad si i ti ranjen. Svi ste bili kod kuće. Idem. Bićemo u kontaktu, majore. Thank you.
Postoji mogućnost da vam se sećanje u fragmentima polako vraća, ali za to vreme život ide dalje. Morat ćete da se pomirite sa novonastalom situacijom. Ako nisu rekli, ja sam... Znam. Nemate pojma, Kosta. Lep konjić. Je li ono voda tamo? Mogu da... Koliko ima godina? Moj sin. 15. Meni su dali tu istragu. Nisu vam rekli. Dakle, došli smo u vaš stan po anonimnoj prijavi i tamo zatekli krvavu scenu, kako se retko viđa. Sve smo pročešljali, ništa. Znao sam da moram da radim brzo, jer vaša služba ne voli kad im se drugi mešaju u posao. Koja služba? VBA, vojno... bezbednostna agencija. Vojna obaveštajna služba. Vojska, kako hoćeš. Helen, istraga je prekinuta posle 2 sata. A ni to ne znate. A da, kriju. Ali tu su se zajebali. Zato što ja sve što počnem da radim, ja to i završim. A mislim i da znam ko je. Pa što ih onda ne uhapsite? Nije to tako lako, druže. Ja se stvarno moram da idem. Cigarete. Thank you.
neto. U tome ste primljeni. To vam je ostavio vaš prijatelj, pukovnik. Bila je poplava, kažu. Probilo i stane izlade. Nisam naručio viski. Uvijek pijete Jack Daniels. Jesi siguran? Pa, siguran sam. Onda sigurno znaš i kako se zove. Daj mi pivo. Primite moje saučešće.
Hvala. Mogu vam reći koliko mi je žao. Baš sam se neki dan setila kad ste vi i vaš sin odneli onaj moj špored gore. Sećate se, Miloš, divno, zlatno dete. Tragedija strašna. Bila bi ja došla da vas posetim, ali nisam znala gde ležite. Mogu vas nešto pitati? Pitajte. Je li vam bolje sada? Jeste. Već sam mislio da si rešio da sve zaboraviš. Evo, ovo si ti. 20 godina službe, major. Besprekorna biografija. Prvorazredni zadaci. Bosna, Hrvatska, Ruanda. Tajne operacije širom Evrope. Sve što je država tražila. Ti si bio njihov čovjek za specijalne namene, da tako kažem. Rekao si, znaš ko me ubio? Ko je pokušao da te ubije? Da, rekao sam da mislim, da znam. Slušam te. Ne čini ti se malo čudnim što te puštaju da se šetaš tako okolo, sediš po kafanama? Ipak nisu to paceri koji tek tako puštaju ljude da se smucaju. Skrati. Čekaju. Šta čeka? Čekaju da ih odvedeš do nečega do čega im je jako stalo. A zašto samo ti znaš gde se nalazi? Šta je to? Pojma nema. Gledajte ovako. Radiš na nekom slučaju. Onda dođeš do neke informacije, do nekog dokumenta, predmeta, do neke informacije koje uopšte ne bi trebalo da znaš. I pre nego što ti dopre iz malog mozga šta ćeš sa tim, oni dođu, eliminišu tebe, eliminišu tvoju porodicu. Međutim, Đoka, ne nađu to što traže, a ti ostane živ. A onda još jednom kurac, imaš amneziju. To do čega im je jako stalo, a zašto samo ti znaš gde je, može da ih sjebe čak i ako si mrtav. Usrali su se i zato čekaj. Ko se usra? Možda ovo može da ti pomogne. Ko je to? To je čovjek koga si pratio pre nego što su te ubili, odnosno pre nego što su pokušali da te ubiju. Biznismen, fini gospodin, kralj privatizacije, niko živi mu ništa ne može. Mnogo volio da se slika sa političarima. Pun ko brod. I? Šta i? Otkud ja znam? Veze sa organizovanim kriminalom, vojska, možda nešto mnogo gore. Ti bi trebalo da znaš, ti si otvorio tu kutiju. Šta ti u stvari hoćeš od mene? Hoću da saznam istinu. Što je tebi toliko stalo, isti? Recimo da mi je svega dosta. I recimo da nemam apsolutno šta da izgubim. Recimo da sereš. Recimo da je sve ovo laž. A šta ako nije? Ovo je samo vrh ledenog brega. Shvatit ćeš to već. Jod je neophodan svima, a naročito deci, trudnicama i starijim osobama. Utiče na rad štitne žlezde, postiče mentalne aktivnosti i obezbeđuje zdravo razvoj deca. Thank you.
Izvolite. Jedan Jack Daniels i meni još jednu kafu. Ja ću pio. Uvijek si pio Jack. Nisam znao, zapamtit ću. Ja sam bio ubica. Bio si profesionalac. Profesionalni ubica. Profesionalni vojnik. Koji je ubio kad je država to od njega tražila. Tako je. Na čemu sam radio kad su pokušali da me... Ne znam. U to vreme sam bio na Kosovu. Ko zaustavi istragu? E, to je čudno. Ne znam ko. Neko od ozgo. A ti opet ne znaš ko je to? Ne znam. Samo je stiglo naređenje i u policiju i kod nas da se ceo tvoj slučaj stavlja ad acta. Zašto ne vrate natrag na posao? A ti se još uvijek ničeg ne sjećaš. Šta je sa dokumentima koje su bila kod mene? Jel ti to mene saslušavaš? Ne znam o čemu govoriš. Kakva dokumenta? Možda je pamćenje počelo pomalo da mi se vraća. A možda ga nikad nisi ni izgubio. Kakva dokumenta? Lažeš da ne znaš. Da mi se sećaš, znao bi da ne lažem. Da se sećam, nikad sa tobom ne bih ni piće popio. Ja sam ti najbolji prijatelj. Znaš što se tako ne radi? Mogao si da se javiš. Bio sam malo odsutan. Posao. Ti? Ja još uvijek radim ovdje. Uprkos tome što si ti prestao da dolaziš. Otkad ti piješ pivo? Od nedavno. Šta ti piješ? Petini Bianco. Znam. Zašto me tako gledaš? Kako te gledam? Kao da me prvi put vidiš. Da pogodim one sa sinom kod svojih, a tebi se baš i ne spava. Ko ti garantuje da sam još uvijek slobodna? 3 mjeseca. Popi pići, idi. Molim te. Piće na moj račun. Hvala. Ne vraći se. Okay.
više nikad neću. Šta se dešava? Gde su oni? Otišli su. Otišli? Gde? Nije važno. Razišli ste se? Na neki način. Lepši si kad se smeješ. Kad je slikana? Nemam pojma. Kako ne znaš? Lepo, ne sjećam se. Kako se ne sjećaš? Neke stvari ne mogu da se zaborave tako. Zaboravio sam kao i sve ostalo. Izgubio sam pamćenje. Kako se zoveš? Teodora. Boži dar. To sam već jednom rekao. Kad smo se upoznali.
Poneste šifru. A ti bih hteo da vidiš moju šifru. Izvinite, gospodine Majer. Živje, idi po lekara. Život je surov. Pa ne znam šta ja ti kažem, jevi ga, prodaj ženu, jevi. Pa prodaj decu, vrati to. Pa ne znam, prodaj dupe, jevi. A kako god, slušaj, do petka pare mora da legne na računu. Da, ajde sad, ajde, koji si ti kurac, ajde. To ćeš ti da mi kažeš. Ti si, bre, mrtav čovek, bre, pička ti, materina, bre. Znaš, bre, ko sam ja, bre, majku ti jebem. Znaš ko sam ja? Pričaj mi o mojoj porodici. Jebao sam i tebe i tvoju porodicu, bre, majmune, jedan. Znaš, bre, s kim ja radim, bre, ti lud, bre. Popićeš, bre, muda u čaši vode na slanku, bre. Ajde, pričaj, ko te šalje, ajde. Jel te kačamak šalje? Kačamak te šalje, a? Šalje me žena i sin. Jebao sam ti i sina i ženu, majku ti jebem, bre, bre. Tišina. Bre, ti lud, bre. Šta je? Šta mislite, se bojim, a? Tišina. Pičko, nemaš, bre, ta muda, bre, govno jedno. Tišina. Jedi govna, bre, majmune, ja jebam. Tišina! Jedi govna, bre. Nemaš ti ta jaja. Thank you.
Trebalo bi da te uhapsim. Sad ti je prilika. Pa šta čekaš? Čekam, prođe 14 dana, sad sam u velikoj žalosti. Nemam vremena. Imaš čudan osjećaj za pravdu. Ali ga imam. A to je mnogo važno. Dakle, stvari stoje ovako. Oni nemaju ništa. Apsolutno ništa. Znaju samo da je to delo profesionalca. Jesi saznao nešto? Varao sam ženu. Šta je? Ko se krije za Brega? Za kakvog Brega? Rekao si da je ovo samo vrh ledenog Brega. Rekao sam. Da. Jesi ti saznao nešto od njega? Ne. Ubio si ga, a ništa nisi saznao. Ja sam tebe poslao tamo, hteo sam da ti pomognem da saznaš istinu, a ti se ponašaš kao jebeni Rambo. Nemoj pogrešno da me razumeš. Boli mene kurac ako pogine neka od tih pičkurina, ali neću ja da najebem. Razumem te. Ne razumeš? Najbolje je da ništa od ovoga se nije dogodilo. I najbolje je da se rastane. Dobro. Nije dobro. Moje da hapsim. Ne da ubijam. Čerka. Milica. 17 godina. Pronašli su je u kontejneru. Tamo su je bacili oni koji su je navukli na heroin. Ja ništa nisam mogao da uradim. Nisam imao dokaze. Moje kolege su pokušale da sakriju od mene da je silovana. Sve vreme se pitam koliki je moj deo u našoj nesreći. Šta ja tu dođem? Sad znam šta doće. Jebeš dokaze. Jebeš hapšenja. Sve ih treba pobiti. 10 godina pokušavam da ga navatam, razumeš? 10 godina i ništa. Kokain. Kurve, belo roblje, moldavke po ratištima. Ubistva, šta hoćeš? Sad se prešao to na privredu, gaji svinje. Loži ga smrad, valjda štali. E, ako bi nekog volao da vidim rešpečenog, onda je to on. 3 meseca ga intenzivno pratimo i ne možemo mu ništa. Inače, veliki prijatelj našeg flambiranog biznismena. To nešto što oni misle da je kod tebe. 100% ima veze sa njim. Da te nisu ubili, put bi te ravno do njega doveo. Ubistvo tvoje porodice
je njegov rukopis. Evo ti ovo. Da ti se nađe. Bre, volovi jedni, pa jesam rekao da su organi reda naši prijatelji. Izvini, Burazir. Sedi slobodno, izvini, molim. A. Alo, Petroviću, Sivitiću. Šta ima, Buraziru? Je li to ostalo nešto nerešeno među nama? Šta kako mislim, pa imam ovdje jednog tvog. Nije tvoj. Spusti to. Kako je to kućno vaspitanje, sine? Ko je pokušao da me ubije? Prvi put te vidim u životu, brate. Znaš ti dobro ko sam ja? A znaš ti ko sam ja? Znam. Ne znaš. Inače ne bi bio ovdje. Je li tako, Mile? Tako je, gazda. A zašto je tako, Mile? Zato što sam ja? Pošteni uzgajivač svinja. A mi iz prehrambene industrije se bavimo preradom mesa. Jasno, Pandor? Ajde, spusti to, Mile, će ti spakuje kilo kobaja, pa da ideš kući lepo. Okej. Lepa fotografija.
Ti si ih ubio. Od kurca! Šta je, sine? Da nisi ti nešto ljut? Nisam ljut. Kuda, gospodo? Policija vrši se uviđaj i traže se Šta tražite ovdje? Nešto smo u poslu. Pa bi mogli dođete neki drugi put. U stvari nikad. U pravu ste. Moje saučešće. Izgubili ste dobrog saradnika i prijatelja. Svi manje ili više odgovaraju vašem opisu. Ne, vi samo treba da se skoncentrišete, znate, i sve će biti u redu. Šta radiš, čoveče? Gospođo, ste Maramica? U redu je, ne treba.
Imate divnu ćerkicu. Molim? Pošli uči u obdanište, ali tako? Šteta. Šta je to? Mešate se u stvari koje se vas apsolutno ne tiču. Ne razumem. U životu postoje mnogo važnije stvari, kao na primjer vaša ćerka. Razmislite malo o tome. Vi mene zajebavate. I šta, sad se više ničega ne sjećate? Ničega. Ne, vi mene zajebavate. Priznajte da me zajebavate. Ne zajebavam. Ljudi, ona mene ne zajebava. Šta je? Plašim se. Čega? Sebe. Mrtvi su, znaš. Znam. Otko znaš? Malo sam se raspitala. Jesi ti znala čim se sve bavi? Prilike. I? Kakav sam bio prema tebi? Zbunjuješ me. Drugačiji si. Čini mi se da me sad vidiš, a pre mi se činilo da me uopšte ne vidiš. Šta si ti uopšte tražila sa tipom kao što sam ja? Palio si me. Iako si ponekad bio baš gadan. A sada? Alo, ja sam riba. Komplimenti idu meni. Jasno. Spavaj. Hoću. Hoćeš da ostaneš? Želiš. Želim. Pojma, ni ko sam ja, ni ko je moja porodica. Otkud znaš? Pokazao sam mu fotografiju. Nije se plašio ni malo. Pa šta? Pa ništa. Recimo da je gotovo. Šta je gotovo? Naš mali sporazum. Neću više da te vidim. Ovo ti govorim kao uslugu. Sam si ušao u ovo, ja te nisam terao. Čak si i mene uvukao u sve to.
Ali se složimo oko jedne stvari, tamo nevinih nema. Tvoja porodica je ubijena metkom u potiljak, pa sad ti vidi da li si odabrao pravi trenutak za grižu savesti. Misliš da to može tako, da ustaneš i da se očetaš? Bez mene ti ne bi postojao, razumeš? Ja sam ti dao identitet! Nema nazad! Reći, kako se? Kako ste? Biće bolje. Ne volim reč. Nekako mi je masno. I malo smrducka. A deda me na moru vodio na barku da ribarimo. Htjela sam da budem dečak. Voliš more? Ne znaš. Mnogo ti je dosadna ta amnezija. Znaš, ja sam zaljubljena u tebe. Pa zar nisi bila sa mnom samo zato što smo se dobro... Kreten. Nije trebalo da ti kažem. A sam ja znao da si ti u mene. To. Samo sam se ložila. Sad sam zaljubljena. Postoji razlika. Osjećam se sigurno. Prvi put u životu. I... nekako znam da ćeš me čuvati. Hoćeš da probaš moje? Nema taksija. Mislim da vidim jedan.
hoću da znam šta se dešava. Slabo ti ja čitav noj. Ne zajebavaj! Zbog čega to radiš? Profesionalac. Izgubio si ti pamet, a ne pamćenje. Znaš ti koga si ubio? Što me onda ne uhapsiš? Misliš da su oni pobili tvoje, budalo? Ko te navuko? A ko je zaustavio istragu? Kakve to sad veze ima? Ko je zaustavio istragu? Ja! Zašto? Zato! Zašto?! Zbog tebe. Lažeš. Dobar dan. Niste pogrešili. Evo, ja donela Teodori malo žutog šećera. Hvala. Mislila sam da nemam više u kući kad ono našlo se. Znam ste, hvala. Da vas samo pitam, kako ste? Dobro sam, dobro sam. Dobro. Baš mi je drago, znate, vi ste mene zadužili jako. Pa onda ja hvala, doviđenje. A, znate da bolje izgledate, ne zadnji put. Znam, prijatno. Doviđenje. Nisi. Koga si očekivala? Valjda se nećemo otrovati. Ajde, probaj prvi. Vidim, počela si da osvajaš komšiluk. Fina gospođa. Živi sama. Profesor, kako sam dobro shvatila. Mislim da malo cirka. Dakle, on je kofer tamo. A pa to je ostavio neki tvoj prijatelj. Koji prijatelj? Inspektor, zaboravila sam kako se zove. Pozdravio te puno. Ostavio nešto, kaže da ćeš ti znati šta je to. I šta je još rekao? Ništa posebno. Kaže da si ga smarao pričom o meni i da je mnogo lepo što smo nas dvoje zajedno, bla bla. Imaš 5 minuta, pa da klopamo. Znači, to si ti. Stvarno si dobar ako si uspeo da ovde dostigneš. Pocenio sam te. Prepoznaš me? Jer bi trebalo. Izgleda da ne. I šta sad? Novac te očigledno ne interesuje. Možda nešto drugo, ti znaš da ja mogu mnogo. Žao mi. Ovo nije trebalo se desiti. Tata, tata. Što ne spavaš, sine? Hoću vode. Hajde, uzmi vode. Sipaj mi. Kako se kaže? Hvala. A, gotov si. Predaj se. Murta si. Sad će čika tebi da da pištolj. Donesi tati. A sad u krevet odmah. A mogu li ja da se igram s vama? Ne može, kasno je.
uvijek sam se pitao kako se postaje to što ti radiš. Doduše, i mene novinari stalno pitaju kako sam ja dospeo u politiku. Ja sam zubar po profesiji. Mislim, bio sam zubar pre. Gadan posao. Skoro ko politika. Da sam cinik, rekao bi krvav posao. Ali kao što ti je poznato, ja nisam cinik. Ljudi me vole zato što im dajem pozitivnu energiju. Šta ćeš, to mi je slabost. Samo nemam ih puno. Nego, da ostavimo to. Reci mi, ko te šalje? Ko je čovjek koji te angažovao za sve ovo? Ko hoće mene da skenje? Ko hoće da nas preuzme? Pa ja sam mislio da si ti pametniji. Čovjek mora da zna kad je gotovo. Samo tako može da se ide napred u životu. Što ne probaš kafu? Znači, ništa od komunikacije, ništa ti meni, ja tebi. Dvosmjerno. Jesi ti religiozan? Ima to nečega, mislim, u metaforičnom smislu. Sa moje pozicije ja sve vidim bolje. Upoznam ljudsku dušu i prestanem da verujem u nju. Ti mi izgledaš kao čovjek koji dobro poznaje tu materiju. Ali nećeš da sarađuješ. Dobro. Idemo ili čekaš policiju? Hoćeš sad da je pustiš na miru? Ona nema veze sa ovim. Svi smo mi u ovome, hteli to ili ne. Jel sad gotovo? Još malo pa gotovo. Ostao je još samo četvrti čovjek. Četvrti čovjek? Obećao sam ti istinu. Konačno ćeš sresti čovjeka koji je pucao u tebe. Dosta. A da nije malo kasno sad za to? Poslije, bre. Da to što tražiš, zbog čega ti se cijela ova stvar dogodila, da je to negde ovde u ovom stanu. Gde? Ostavi to kad je dolazio. Gde? Ne znam, posle smrti tvojih je sklonio, danas je vratio tamo gde je našao. Jel imaš gde da odeš? Imam. Slušaj me dobro šta ti govorim i veruj mi svaku reč. Ti jasno? Jasno. Nemoj da se vraćaš u svoj stan. Ovde imaš pare u ormanu, u kutiji, uzmi koliko ti treba. Uzmi sve. Za dva dana ćemo se naći na železničkoj stanici. Ako se ne pojavim, nemoj da me tražiš. Nego otputuj negde, bilo gde, samo otputuj, jel ti jasno? Ajde sam.
Molim te. Ne mogu. Idi. Ko ih je pobio? Pitam te, ko ih je pobio? Neka vojska. Neka vojska! A da nije to možda tvoja vojska, a? Ipak si se vratio, a? Čuš ti što te pitam, pičkice mala? Sonja! Daj čiste stvari, idem opet na teren. Šta to pakoš, kako su to stvari? Odlazimo, Lazare. Što je lupaš, bre? Prilazim! A ovo, čemu se radi ovdje? Šta se događa? Čemu se radi? Pa radi se o tome da se Miloš vratio pa pare za drogu! Te pretvorio ceo stan i našao tvoju kasetu, monstrume! Sjeta, jao, sranje, jebava, nekada se. Dakle, što ti koju pičku materiju? Vidi, Sonja! To što je vesna? Ova kaseta! Nasniću ti, šta? Šta? Šta da mi objasniš? I rođeno dete u malu nisi ubio, pogledaj na što liči! Skloni se! O, ne ideš ti nikud! Neću više da te vidim! Nikud ti ne ideš, nijako! Ustije! Miloše, pusti taj pištak. Pištamo! Pištamo! Pusti pištak kad ti kažem! Miloše, ima na tijep! Pusti to! Pusti pištak kad ti kažem! Miloše! Volim te! Volim
Gasite gole. Gasite gole, čuješ šta ti kažem? Stavi kasetu. Stavi kasetu! Hoću izveštaj forenzičara za 2 sata, jel jasno? Mi preuzimamo odavde. Batali! Batali, preuzela je bija. Vozi. Gde? Kod njega. Prvi sprat. Da. Znam, dolazim. Dolazim. Našao sam video kasetu. Nisi uništio. Nisi ni ti prestao da pušiš. Ovim si hteo da proveriš da li se sećam. Mislio sam da si mrtav. Uzeo sam tvoj pištolj da ga policija ne nađe. Sve sam namestio da izgleda kao ubistvo, a posle sam obustavio istragu. I mrtvog sam te štitio, jer sam te ja stvorio. Svi su znali da su Sonja i Miloš hteli da pobegnu od tebe. Ali nisu smeli, jer su te se bojali. To u Bosni nije smelo da se desi. Ali jebi ga, šta sad desilo se? No, dobro, svako se desi da ubije malo nedužnih civila. I tebi i Žarkoviću sam naredio da uništite kasetu. Šta si hteo? Da odemo u Hag? Za koji kurac si je čuvao? Ko Žarković? On je snimao. Gde je on sad? Posle Bosne odmah nestao. Vratio se u Biju. On je u stvari sve vreme bio njihov čovek ubačen kod nas. Sklonili su ga i od Haga i od nas. Dali su mu novi identitet. Locirali smo ga ti i ja. Ali nismo mogli da mu priđemo. Postao je prejak.
Delio si na najjače. Sad ti je jasno da ni jedan od ovih koji si pobio nema nikakve veze ni s tobom, ni s tvojom porodicom, a ni sa bosom. Ko te navuku? Šta se smeješ, budalo? Monako. Taj ko te navuko ima da preuzme najjaču kriminalnu organizaciju u Srbiji. Moraš da mi kažeš ko je to. On. Šta sad? Sad ću te ubiju. Zašto? Zato što bi ti mene usuprotao. Zbog čega? Jer možda neću više da čuvam naše male tajne. Lepo nas je država sjebala. Sve što je tražila od nas. Ovo, ono, tamo, vamo. A gosim major i gosim pukovnik samo. Sistem nas je sjebo. I razni Žarković, ne samo ovaj. A ti i ja smo im se svima debelo naguzili. I sad cvilimo. Ko nas jebe? Upravo uživamo u filmu. Ja sam autor, znaš. Istok na poziciji, prijem. Prijem, istok. Ostanite na poziciji. Daj mi 5 minuta. Ja sam četvrti čovjek. Žarkoviću. Shvatio si, a? E pa... Red je da se osvetiš. Ti osmislio sve ovo. Uvijek si govorio da ću daleko dogurati. Noge smo sjebali ti i ja, a? Nisi ti nikad bio naš. Ko je bre naš? BIA, VBA, policija, mafija, politika ili ovaj tvoj usrani pukovnik? Recimo da ja sad radim za jednu potpuno novu firmu koja se zove Moje lično dupe. Ta firma mi trenutno uplaćuje staž. Moje lično dupe i ja ćemo napraviti sjajne stvari. Samo psst. Nemoj to nikom da kažeš. Ovi moji to još uvijek ne znaju. Zašto baš ja? Namestio si se, pobratime. Bio mi potreban neko
ko će da očisti za mene. Neko ko ima Božji dar za ubijanje. Ko prvo ubije, pa onda postavlja pitanja. Ajde, budi ljubazan i dodaj mi tu kasetu. Pronašao sam je na uviđaju ispod kreveta. Više nam neće biti potrebna, zar ne? Slušaj, obećao sam ti čovjeka koji ti je ubio porodicu. Jao, četvrti čovjek je samo tvoj. Osveti se. A ono? Ko? Pustit ću. Kako je ti veruje? Pa ne vidim koji drugi izbor imaš. Sve u redu gore, prijem. Prijem, Istok. Sumnjičeni, preti sam ubistvom. Pokušavam da ga sprečim. Ostani na poziciji. Razumeo, ostajemo na poziciji, prijem. Nemoj da bude kao prošli put. Uradi to kako treba. Ubi monstruma. Volio bih da mogu da se setim nečeg dobrog što sam učinio u životu. Kažu sam nekad, nešto sam da sam pomogao nekom da nosi neki bojler ili šporet ili jebemnika, šta je bilo. To je valjda dobro, tako, kad nekom nosiš, ali ja se ni toga ne sjećam, jebi. Ali... Si... Ludica. On je stvarno mislio da tako može da ti spasi život. Pa nemoj da plačeš. Nemoj. Pa nije ovo ništa lično. Istok, pregovori propali. Krenite. Eliminišite oba osumnjičena. Ponavljam, i muškarca i ženu. Oboje su naoružani i vrlo opasni. Oba osumnjičena, razumeo? Vidim, čuvaš Milicu. A dobra fora onom sa ucveljenim ocem, a? I... Bilo mi je zadovoljstvo. Treba nam pomoć. Ba naravno, komšija. Thank you.
Gospodine ministre, ovo je velika čast za našu instituciju. Poslužite se. Uzmite cigaretu. Mogu da vam pomognem da odete odavde.